ranjen mladić dok je čekao devojku. Vlasnik prodavnice ranjen u oruženoj pljački. Ponovo pucnjava na novom naselju. Suđenje za kontrast u februaru kreće iz početka. Devetogodišnjak nožem posekao dečaka. Okreni život na stranu pobednika. Četvrtkom u 9. Život pobednika. Autor i voditelj Nenad Pagonis. Dobro jutro, drugovi drugarice. Moje ime je Nenad Pagonis. Ovo je emisija Život pobednika. Emisija u kojoj se bavimo nekim lepšim stvarima danas u ovom današnjem sistemu nenormalnih vrednosti. Pored raznih gosti koje dovodimo, koje smo dovodili, ovog puta moj gost je jedan zaista zanimljiv lik koji je u isto vrijeme i bokser i psiholog. Filip Tasić, moj prijatelj s treninga. Filipe, dobar dan, dobro mi došao. Hvala vas, našo poštovanje. Kako si jutros? U studiju, odlično, divna atmosfera, odličan tim. Pa tu smo, Pavle, ja kad radimo, mora da bude odličan tim, da. E, reci mi nešto malo više o sebi, pošto kako se zove, ajde, ja se ne bi predstavio, pa ne bi nešto pogrešio, da mi kažeš nešto o svom životu, gde si bio, šta si studirao i kako si počeo, recimo, da se baviš sportom i tako dalje. Ukratko, ja sam momak s Novog naselja, dolazim odatle, tamo sam završio osnovnu školu, išao sam u srednju Karlovačku gimnaziju i negde sam pokušao da nastavim životnu priču u inostranstvu, otišao sam u Ameriku, tamo sam završio prva tri semestra fakulteta i studirao međunarodne odnose, međutim nekim sticajem okolnosti, svojim načinom kako sam vodio život tamo, sam se odlučio da ne želim da budem tamo, da ipak želim da se oprobam ovde bez obzira na sve. Ja sam odlučio da se vratim i tako sam upisao psihologiju, što sam i završio i danas sam jel master psiholog. Kako sam imao sreće u današnjoj situaciji, brzo sam se zaposlio, volontirao sam u jednoj psihološkoj ordinaciji, Centru za komunikaciju Bianco, i ubrzo su tamo prepoznali neke moje asperitete prema toj struci i zaposlili me. Tako da sam već zadnjih, boga mi, 4 godine tamo i bavim se time, da kažem. Svaka čast, u današnjoj ovoj Srbiji danas naći posao, boga mi, tako brzo, jako teško. Da, teško je. Druga stvar koju sam teo da naglasim, kako si me najavio kao bokser i što su me već ovde i tvoje kolege svi pitali, što me ceo život prate pitanje kako to boks i psihologija, kriv ti je nos, a ti si psiholog i tako to. Prosto jako je čudno drugima, ali ja nikad ne bih razdvajao sport i psihologiju, mislim da je... Pogotovo borilački. Tako je, i pričat ćemo malo danas o tome kako je u zdravom telu zdrav duh, a s druge strane je u zdravom duhu zdravo telo. I to su jako povezane i medicinski i psihološki nerazdvojene stvari. To ćemo pričati malo više o tome posle. Tako da negde je boks nešto u životu, čime sam ja počeo se bavim recimo u srednjoj školi i što sam jako zavoleo i time sam se bavio ne samo rekreativno nego i takmičarski, ti to znaš, mi se svaki dan vidimo na treningu i treniramo zajedno i mislim da je to jedno veliko i važno životno iskustvo koje me dosta i pomoglo u životu i bio moj neki način da bežim od svojih problema i da se suočim s njima na pravi način i volim to i dalje se bavim time koliko mogu i to je to. Recim sad te neko ponudi sad životne sira da si imao sve, ono, da si rođen u medu i mleku, da si imao sve plaćene treninge i da si imao ono, putovanja sve plaćene i da si onačno roditelje ste gurali i da ponovo da možda biraš to ili da biraš ovo život boksera, šta bi izabrao? Pa mislim da znaš odgovor na to pitanje. Da. Prosto nekako mislim da takve stvari u životu su medveđa usluga ljudima. U tom kampu deci o kojem ćemo pričati danas, iz istog razloga mislim da je previše dobri uslovi i preveliko pozemljivanje snage i davanje dobrih uslova čoveku prosto gradi slabost i nemogućnost razvijanja autonomije tog čoveka. Bravo, ja isto kažem, ja sam prošao stvarno Golgoteo ringu sam prošao i... Imao sam 6 poraza i tih neke tri baš teška poraza, ajde, ono što meni psihički teška poraza, viš da sam bio pametan, mogao sam kod tebe ići tretman, ali stvarno kažem da nisam bokser, ne znam kako bi se izvukao iz toga i ne znam kako bi našao snage i ono kaže sebi kad si mnog down da kažeš idemo dalje, guraj, ostavi to u ringu i tako dalje, znaš, tako da postavio si 6 pitanja ovako u životu, uopšte između ćemo se baviti nekim temama. Ajde, prvo pitanje za tebe danas, šta je za tebe najlepše u životu? Pa evo, razmišljam, mislim, mogu bi dugo pričam o tom pitanju, meni je najlepše u životu da jednostavno budem okružen ljudima koje volim i da radim stvari koje volim i da time doprinosim nekako ljudima oko sebe i društvu da nečem dobrom, eto, neki pozitivan vibe. Znači da imaš dobro okruženje, pozitivno, tako to je najbitnije. Verujem se tamo na poslu kod tebe svi, kako se rekao, ordinacije Bianco, je li tako? Bianco, Centar za komunikaciju Bianco. Tamo su vratno svi pozitivni, isto psiholozi. Imamo tim psihijatara, psihologa, pedagoga, mislim da je ta neka neformalna atmosfera i naša međusobna komunikacija upravo u tom
u tom smeru. A to je stvari najbitnije u svakom poslu, da si s ljudima s kojima voliš i da voliš da dođeš na posao. Znaš, on kad dođe ljudi mrzovolje na posao i uglavnom to je, i Caki u prvoj emisiji pričao, ovaj, kako se zove, o tome, što mi je bio gost, kaže, znaš, najgore kad čovjek ide na posao, a mrzi sam se još jedan posao, znaš, ili mrzi to što radi. Znaš. Naravno. O. Pošto se mi u okviru centra, mislim, danas neću puno pričati o tome, bavimo ljudskim resursima i tom nekom poslovnom, biznis psihologijom, da. Zadovoljstvo posla, svakako bitan aspekt posla i materijalno zadovoljstvo poslom u smislu neke plate, po nekim istraživanjima samo dovoljno da čovek se odluči da ustane i da dođe na taj posao, da bi obezbedio svoje egzistencijalne potrebe, a to je daleko od onog, od one motivacije na poslu, od one samoaktualizacije gde ti grizeš, gde ti čupaš, gde ti radiš, da bi doprineo nečemu. A kaži mi ovaj, o nešto, ja sam te najviše i pozvao zbog toga što imamo o čemu da pričamo i što si izuzetno pametan momak i pozitivan primjer za omladinu, a između ostalog vi organizujete neku akciju. Tako je. A mi sad reci malo više o tome da slušalci naši čuju. Tako je, pošto ova misija, ako ja sam čuo tvoju emisiju i negde razgovarao s tobom o tome kako podržavamo sve te stvari na sličan način. Humanitarnog razmišljamo karaktera je ovo i jednostavno radimo zbog današnje omladine. Tako je, ovaj, mi nekako smo dosta, da kažem, velika ordinacija i puno pacijenata je prošlo kroz našu ordinaciju od kad je ona osnovana, recimo neke 3000 pacijenata od neke 2001. godine. To je zaista velik broj. I ima puno kod nas terapeuta, tako da se mi dosta suočavamo kroz porodičnu, grupnu, bračnu, individualnu psihoterapiju sa različitim slučajevima i različitim pričama. I negde smo primetili da dosta adolescenata danas ima problem. Druga stvar koju smo primetili je da porodice i porodična dinamika isto tako imaju problem zbog nekog razvoja dece u adolescenciji. A treća stvar koju smo primetili isto tako da ljudi, pacijenti koji imaju neke aktualne probleme sa recimo 27, 8, 30 godina imaju probleme i psihološke poremeće i patologiju koje vuku baš zato što nisu nešto kako treba razvili ili izvršili u adolescenciji. Uticaj sredine i ono o čemu aktualno razgovaramo jeste te neke loše vrednosti, postojanje masovne komunikacije, postojanje većeg stepena alkoholizma, narkomanije i podsticaj od strane nekih stimulansa koje možda nisu postojali za njih 20 godina. Čine stvar, propaganda isto da koje... čine stvar mnogo govorim i naši adolescenti se nalaze u izuzetno teškoj situaciji. Mislim, adolescencija sama po sebi jeste jedan psihološki razvojni period deteta koji sam po sebi jeste težak, ali mislim da je danas u 21. veku 2014. još teži zbog svih ovih faktora koje smo nabrojali i prosto imamo ideju da pomognemo deci i da nekako ih osnažimo i damo im neke veštine koje će im pomoći da se pravilno psihološki razvijaju u tom smislu. Zašto sada? Zašto adolescenciji? Obično ljudi idu kod lekara kad je već gotovo, kad već imaju neki simptom, kad ih već nešto boli, kad već bolje sprečiti nego lečiti. Bolje sprečiti nego lečiti, upravo to, i prevencija je neka glavna ideja koju mi imamo. Tako da sam ja negde zajedno sa svojim kolegama osmislio projekat koji se zove Survivor, letnji kamp životnih veština. Zašto Survivor? Znači preživljavanje. Dobro. Ta deca će uskoro doći u period kada će morati da se bore za posao, traže posao, kada će im biti potrebne izuzetno važne životne veštine koje nažalost decu niko ne uči u školi po zvaničnom programu. Na koje životne veštine mislim? Mislim na veštine komunikacije, na emocionalnu inteligenciju, kontrolu besa, kontrolu emocija, nepribegavanje upravo ovim lošim stvarima, navikama i stvarima da bi se izborili sa problemima, nego neki pozitivan samogovor, znači nošenje sa stresom, tehnike prevazilaženja stresa, tehnike prevladavanja konflikta na efikasan način. Nažalost, naš školski sistem je takav da kada decu uči o psihologiji, o sociologiji, o pedagogiji, uči ih teorijski. I deca ne usvoje... I mislim, dosta nepotrebnih stvari. Da, puno uče teoriju i ne nauče puno neke praktične veštine koje mogu primeniti, ali to je sad neka druga priča. Tako da deca često ostaju prepuštena sama sebi, neko manje i više sam, neko ne nauči to ili dobije u porodici ili ne dobije. Tako da negde mi imamo ideju da napravimo jedan kamp gde bi deca dobila radionice, znači, i učile sve ove važne psihološke veštine. Kad bi se održavao taj kamp? Kamp će biti u avgustu. U avgustu mesecu. Još nije specifikovano vreme. Znači, kamp će se održavati u Sunčanoj reci, na reci Drina. I dobro. Ideja je, znači, da to sve bude izmešteno u jedan lep prirodni ambijent, da deca budu u grupi i da budu zajedno sa timom stručnjaka koji će to sve supervizirati i pratiti. I ono što je izuzetno važno, ono što sam rekao na početku, emisiju Zdravom telu, zdrav duh, planiram da taj kamp bude ispraćen svakodnevnim rekreativno-sportskim aktivnostima, naročito nekim osnovama borilačkih veština. Ja ću dođem da budem, evo, prijavljujem se da budem trener, da volonter, volonter. Tako je. Jer mislim da je nekako to ono što smo i ti pričali, ako smo se i ti time u životu bavili, znamo kako nam se to uvek pomoglo i lakše iščupalo da izađemo na kraj s problemima. Upravo to. Sa neke naučne perspektive
vi kada se bavite sportom, prosto ne samo zato što je to psihološki zdravo, sport, ajde da kažem malo o tom psihološkim, uči vas optimizmu, uči vas nestajanju kada je to najteže, naročito u borilačkom sportu, u zadnjoj rundi mora najviše da se stisne, da. Ti to dobro vrlo znaš. A s druge strane, medicinski gledano, kada se bavite sportom, vi se znojite, izbacujete toksine koji čine čoveka nervoznim ili ga vode ka nekoj patologiji. Luče se jako važni neurotransmiteri i hormoni koji utiču na povoljno psihološko zdravlje, znači adrenalin, serotonin, endorfin, dopamin. To je sve jako važno nauka, za čovjeku blagodeta, to je opet jedna aktivnost koja čovjeka pokreće, motiviše i tera ga da bude bolji, tako da deca ako u ranim fazama svog života su podstaknuti da se rekreiraju, bave sportom i uče zajedno sa tim važne psihološke veštine i način kako će reagovati na probleme i sve ono što ih čeka, mislim da je to jako dobra priča, zato što time sprečavamo da uopšte dođe do trenutka kada će oni imati problem, konflikta problema, da. Nego, znači preventivno sprečavamo, ne lečimo, nego sprečavamo. A reci mi, niste mogli negde taj kamp da organizuje Studen Fruška Gori negde, šta? Ne, jednostavno, mislim da tu isto ima lijepih mesta i lijepih ovaj centara za, da bi mogo to se organizati, ne znam. To smo mi dobro razmišljali, izabrali smo Sunčanu reku, to nije daleko, nije tako puno daleko. Da, to se bojim čisto da... Mi, znači smo... Klincima iz Novog Sada ne bude daleko sad... Da, ne, ne, ono što mi organizujemo jeste all inclusive, znači onaj ko ulazi u kamp i u okviru te cene koje košta u kampu, mi obezbeđujemo, znači i prevoz autobusom, pošto imamo turističku agenciju u okviru naše korporacije, i prevoz, i smeštaj, i radionice, i te rekreativne aktivnosti, znači sve to ide u paketu, a reka Drina je nekako lepo mesto za, za tako nešto, tamo, da. Sunčana reka ima, znači izuzetno zanimljive aktivnosti, e to je ono treće što ću da naglasim, sa adolescentima je teško, i oni su često u otporu i dosta su te stvari neka njima dosadne, zato jeste ideja da kamp bude zabavno edukativnog karaktera, gde će oni kroz sve te aktivnosti se i dobro zabaviti, znači ima tamo i jahanja, ima i reka za kupanje ako bude lepo vreme. Biće ja kao volonter. Biće svega i planiram, znači, da to bude i nekog takmičarskog karaktera, da bi bili dodatno motivisani, znači da se skupljuju neki bodovi, da svaki dan bude neka tematska celina, da prosto boravimo zajedno i zajedno učimo te važne životne veštine i spremamo se za život. Ne bi zvuči pretencizno, s moje strane, ali slobodno kažeš, isto najviš bit ću ja kao gost, kao volonter, da ih podučavam porodičnim veštinama, vjerojatno će se biti odlazi mnogo veći. Zbog klinaca. Idemo kratak brok pesama pa se vraćamo u studio. Evo nas ponovno u studiju. Pićo, tri stvari koje te čine sretnim. Tri stvari u životu. Koje me čine sretnim, da. U životu. Odmah te ako izrešetam pitanje. Sretnim u životu me čini kad sam na treningu, kad sam u akciji, kad se bavim sportom, to, kad se osjećam zdravo, snažno i onako optimistično. A kad sparingu sa mnom? Dobro, tu... Tu tebi mnogo pomaže, moraš priznati. Kako ne, čovječe, Muhammed Ali, čovjek naša koji pleše u ringu, ne možeš da veruš. Ja kažem, čekaj, stani pa udari me, stani jednom da te udarim, što ne mogu da dohvatim. Sad preteruje laska. Majke, pa ne, pa znam da sam ti rekao posle sparinga sam ti rekao 100 puta, čovječe, znači, samo možda malo si više ofanzivan, znači, previše defanzivan, ali kao ja vijem te, ne mogu te uvoditi, znači, dobro imaš dobro, kada je tenis, stvarno sjajno, sjajno to radi. Nije lako biti ofanzivan sa šampionom svijeta, šta da ti kažem. Stvarno, jako volim da treniram i to mi je nešto bez čega ne mogu, to je prva stvar, mislim nije prva stvar, ne govorim nekim hronološkim redom, govorim ako mi padne na pamet. Druga stvar koja mi je važna jeste da sam stalno u nekoj ekstraverziji, socijalizaciji, okružen ljudima, ta neka, da kažem, bivanje napolju, uživanje sa društvom, priča, pozitivni, zezanje, ponovo, druženje, jeste, to. Normalnim ljudima. Da, i treća stvar mi je, znači, porodica, to mi je onako isto jako važno. Jesi oženjen, nisi? Nisam još. Da, nikad, ja se recimo nikad neću ženiti. Majke me. Jesi ti razmišljao o tome? Ne volim da kažem nikad, to je pravi. Nikad, nisam nikad, dobro, da. Ali današnji ovaj brak, današnji način braka, ja mislim da to nije kao što nekad bili. I samo iz tog razloga sam razmišljao o tome dosta i razmišljao, čovječe, znaš, danas tako se olako stupa u brak i tako se olako izlazi iz braka, da kao da je to nešto, znaš, kao papir, sad ću napišem pa ću da ih cepam, ako naš, pocepam. I to me jednostavno toliko boli, onda sam rekao sebi, vidi, mogu da imam porodicu, da imam ženu i decu, ali to baš ono kao brak, mišljam, to više, to je sa poslednje institucija jedna koja je prolazna, znaš, ono. To je jako idealizovana institucija, uopšte nije realističan uvid. Voleo bih da sad moja koleginica koja je bračni terapeut
koja priča o partnerskim odnosima, vi puno se bavite time sa mnom. Brak je jako idealizovana institucija i prosto ono, znači taj neki arhetip slika o braku koji ljudi imaju u glavi je prezentovana iz medija, iz filmova, to je nerealno. I možda zato što je niko ne predstavlja te teške delove braka. Brak je u stvari borba i nošenje sa životom i sa problemima, konstantno padanje i ustajanje, isto kao ring, razumeš? I možda zato zbog toga, zato što je idealizovan taj brak, i možda zato te današnje omladine, odnosno mladi ljudi kad stupe u brak, znaš, kad skontuje čoč, pa nije oce, kako su pričali, znaš, ono... Što ti je veće očekivanje, veće ti je stepen razočarenja, pa samim tim i razvod braka kad nije ispunjeno očekivanje. Tako da, moj savjet, momcima i devojkama, ako se volite, volite se i manite i gluposti, ono, očekivanja od braka i očekivanja od udaje i ženitbe, volite se zato što to jednostavno osjeća. Da, tako, mislim da brak treba da bude proizvod ljubavi, nekog slaganja i koračanja u život, a ne da brak bude nešto čime to želite da postignete. To ću samo reći vezano za to. E, sad ćemo da se između ovih pitanja se dotaknemo jedne vrlo ozbiljne teme, pošto je to za mene jako ozbiljna stvar, dok drugi sve to gledaju kroz šalu i kroz mediji to prate kroz šalu i neki voditelji rade na popularizaciji sebe i svojih emisija sa dotičnim likom jednostavno. I ono što smo ti ja recimo jako emocionalni likovi, kad gledamo to dosta prihvatamo onako sa nekom dozom straha kuda se ovo vodi. Radi se o našem dotičnom kvazi kriminalcu, našem Krile to robi. Gledao sam ga juče preključe na Amidži show gde je bio gost i ja jednostavno ne mogu da verujem šta, koga ljudi dovode u emisiju i šta čovjek priča u emisiji. Znači, neko moje mišljenje, u početku bilo kad je bio kod gospodina Miroslava Marića, koji je za meni izuzetno elokventan, pametan lik, ne znam zbog čega on njega doveo, sad nije mi takav lik, ne delujem kao takav lik da bi sad radio na popularizaciji sebe sa jednim takim mediokritetom, ne znam kako nazovem to, i on je... Nije svjesno da li kako Grečko napravio što ga je pozvao, znači posle su ga svi zvali, posle on davio mnogi intervju i tako dalje i tako dalje. I jednostavno ja se plašim kuda ovo sve ide i ajde sad jednostavno da tebe pitam. Ja sam prvo mislio da je on stvarno ono, poremećen da ima dijagnozu, a sad već mislim da mi svi imamo dijagnozu i da sve nas tovari. Mislim, ne mogu da verujem, ne mogu da verujem da čovjek dotlašao. Sad sam počeo da, znaš, razmišljam. Pričam sa drugarima, razmišljam, čoče, to stvarno tako, vi isto tako imate doživlje da možda on nas tovori, možda on nas zajebava, da prostite na izrazu. Kaži mi nešto više o tome, tom poremećaju. Pa evo, ja sam ti nekako rekao da ne bih puno se zadržavao na njemu i pričao. Znam, ali moram da kažem, zato što klinci to gledaju sa nekim uzorom, znaš, on sad velik napucan, trošio sam milione, laže, trošio, vozio sam ovo i to, hoće klinci da radi. Kad sam ja bio klinac, kad smo mi odrastali, bio je taj famozni film Vidimo se u Čitulji, mi smo se s tim sprdali. Znači, mi smo se tome smejali, meni je to bilo ono kao, bože, koji seljak, koji... Zato što je koeficijent inteligencije naš normalno, sad imaš neke klinice koji nisu sticam okolnosti, šta ja znam, to vam pamete, sami prosude, znaš. Ne bi nikog vređao, ne bi puno to vezao za inteligenciju, više bi vezao za sistem vrednosti i popularnost određenih vrednosti, ne samo kod nas, nego isto je to čemu smo 1000 puta pričali i ti ovako u emisiji. Dobro sam ispravio, nisam se dobro izrazio. Hoću da kažem, znači da Kristijana, neću puno da ulazim u psihoanalizu njegovu. Ne pričam samo taj fenomen. Znam neke stvari o njemu, mislim da je on imao nesretno detinjstvo, da je jako mlad bio u zatvoru i da je prosto jedna... sigurno patološka struktura i da je ne bi krivio njega kao takvog, on je ono što jeste i najbolje, kao i svaki čovjek radi ono što najbolje zna, a to što je on popularan bi doveo u pitanje sa nečim skroz drugim, sad o čemu bi mogli da pričamo do sutra. Žao mi je što je medijska pažnja posvećena njemu, Karleuši i tako nekim stvarima koji su izuzetno destruktivan uzor ponašanja i neke psihološke priče za našu omladinu nego što su bili recimo 80-ih godina. Žao mi je zbog toga, ali prosto mislim da s druge strane tome nemoguće se odupreti, da je to globalno i da prosto svaka porodica treba svoje dete da što više može zaštiti od tog utice ili da im objasni da negativnim posledicama takvih uticaja. Po meni onda nema, izvinite što prekidam, po meni onda nema toliko medijsku pažnju, bio bezopasan, ali čak bi mi bio simpatičan, možda naš ono, znači jednostavno ne dečko ono nebitan, nego ja mislim da već odgovorno se nemate recimo Amidža koji na svojoj popularnosti radi svoje emisije,
Ali ja ne znam kako ne svata čovječe, pa praviš, ti si odgovoran, što, ti praviš društvo u kojem će sutra tvoje djete odrastati, svataš? I to je jedna velika, ono, jedna to je toliko katastrofalna greška da on je još, mislim, još nije svestan zarad svoje slave što je uradio. Ja ne znam da li je svestan i... Jel se slažeš sa mnom? Slažem se u potpunosti. Znači, praviš društvo i sistem vrednosti u kojem će sutra tvoje djete odrastati. Da. To je moje i tvoje lično mišljenje. Da. Ja se u tom smislu jako slažem s tobom, da, vezano za cijelu tu priču, slično razmišljamo, ali jako se bojim da je nešto što mi možemo da uradimo minimalizovano, jer je to jako globalno, znaš. Nije to sad samo Amidža i samo Kristijan, to je sad jako puno faktora koji doprinose tome. Kada ti pogledaš čuvenu rečenicu, kada vidim Brankov most koga sam skakao 1000 puta, kada vidim Beograđanku gde sam prvi put izbo čoveka nožem, kada vidim Svetog Savu, to je osjećaj slobode. Možda, eto, malo da povežem sa ovom pričom o letnjem kampu, to je upravo ono što ja pričam vezano i za moju struku. Ti ne možeš, znači jako teško možeš, a faktički u ovom smislu ne možeš da promeniš okolinu i sredinu. Jedino što i ne možeš da, na medije. Ali ono što možeš da promeniš i kako možeš da se spaseš, da promeniš sebe u odnosu na sve to. Znači svaki adolescent, adolescenci, mlad čovjek, ima želju da bude popularan. To je prosto životno doba psihološkog razvoja gde vi izlazite iz porodice, počinjete da vašu socijalizaciju sa agencijima van porodice i želite da budete popularni. Svako hoće da bude popularan kao klinac, razumeš? On će želiti da bude popularan na onaj način koji je tada aktualno popularan. On gleda Kristijana Kolubovića, gleda ne znam šta, i to podstiče ponovo pogrešne oblike ponašanja i potencijalno gradi patologiju kod dece. Da. Zato ovaj kamp, zato ova priča gde mi možemo da utičemo iznutra na deci, da ih okrenemo i usmerimo ka pravim vrednostima, ka pravim veštinama, ka pravim uzorima, jer će ih to spasti od nekog kasnijeg. Ja sam zbog toga najviše tebi pozvao između oslog u emisiju, jer imam s tom o čemu da pričam sa te neke ozbiljnije strane pedagoške, a i zbog tog kampa, recimo, da malo pričam o tome, stvarno, jer to je jedna stvarno izuzetna stvar, pogotovo za današnju omladinu, i mislim da, evo, ja sad ovom prilikom pozivam sve klince, sve roditelje koji žele da dođu tamo, ja ću, verovatno će biti ja tamo, stvarno, evo, imaš, eto, izrazio sam želju da dođem tamo kao volonter, da volontiram, da predajem, eto, kickbox, časove, Miloš i ja ćemo doći tamo ako treba, ceo stručni tim Pagonis, ako jako treba. Ja sam razmišljao o toj saradnji, to kako ma, dolazi, to je, ja sam čoveče, jako vidi, to počast je, ma, to je, bre, očast posla, znači tu sam, bit će mi izuzetno zadovoljstvo. Tako da, namjerno sam zvao tebe u emisiju da pričam malo o tome i da malo okrenemo sad, ajde, dosta da smo i bili gosti gde smo se šalili na tu temu današnjih sistema vrednosti i malo okrenuti život na lepšu stranu, ali eto, moramo malo pristupiti i uzbiljnije sa te psihološke strane, da, zato sam kako se zove i tebe u tu priču. Idemo dalje na ova lepa pitanja. Šta sebi kažeš kad si u knockdownu? Kad sam u knockdownu, sebi kažem samo stani, smiri se, ovo nije ništa strašno, ustani, skupi snagu, diši, možeš ti to. Idemo dalje. Idemo dalje. Samo pozitivan, samo govor, samo optimizam. Da. I to je dobro, znaš. Jeste, da. Dobro. Idemo na kratak blok pesam, pa se vraćam nazad u studio. Evo nas nazad u studiju, moj ime je Nenad Pagonis. Moj današnji gost je Filip Tasić, psiholog i centar za komunikaciju Bianco, ali tako? Dobro je. Filipe, ajde ovako sad kad ti dođe neki klinac, ajde, možda ružno kažem klinac, kad dođe neki mlad dečko ili mlada devojka, ili kad upoznaš nekog, koje su tri osobine koje te osvoje odmah kod njih, koje primetiš, recimo pozitivne, na koji šta voliš da primetiš kod pubertetlija? To je baš onako teško pitanje, dosta važno za razmišljanje. Dobro, zato što si psiholog, ali... volim kad je neko proaktivan. E sad, to zavisi od kog uzrasta neko je sposoban već da razvije, neko već pokazuje potencijal za tako nešto. Znači, kad je neko odgovoran za svoje postupke, kad je neko ko je voljen da preuzme odgovornost i kad veruje da njegove akcije i ponašanja dovode do ishoda rezultata. To prvo. Šta još volim? Volim jako kada su deca otvorena i iskrena u komunikaciji. Da. To je jako važno, jer to, mislim, nažalost, današnje vrednosti, ovo čemu pričamo, nekad to i nije dobro, ali mislim da sa određenim ljudima, određenim situacijama, otvorena, iskrena i direktna komunikacija nešto što jako doprinosi tom nekom blagotvornom psihološkom stanju, i vezano za to, eto, možda mi je važno da je neko ekstrovertan, da je otvoren prema ljudima i da je prosto... A isto recimo sad, koliko je to strašno danas u ovom sistemu vrednosti biti to ekstrovertan, otvoren prema ljudima, a kad su ljudi zli, kad jedan su ljudi samo na svaki način pokušavajte prevarati, navodite, znaš, da ljudi su sujetni, iskompleksirani, samo, i sad, da misli neko dete koje tako voli svet, voli
naš druženje, voli upoznavanje i međutim ono što ono kad vratno doživi nekih par ono što, ti, što kažemo knockdowna od ljudi, znaš, dete se povuče u sebi i vratno počne pravi problem. Ima toga, e to da. Je problem, da. Zato mi pravimo ovakve treninge i seminare, ima jedan termin, ne znam da ste čuli, za asertivnost ili asertivni trening. Dobro. To je dosta popularno, uči se dosta i u poslovnoj komunikaciji. Asertivni trening. Asertivnost, da. To je upravo to, znači granice između poštovanja sopstvenih prava u komunikaciji i poštovanja sagovornika. Tuđi, znači agresivan bi bio neko ko ne poštuje, znači tuđa prava nameće svoja, da. Pasivan bi bio neko ko ne poštuje svoja, previše popušta i sklanja se od drugih. E, asertivnost je neka instrumentalizovana agresivnost i postavljanje ciljeva. Znači neka to je veština komunikacije gde vi učite kako da dobijete ono što hoćete, a time ne ugrožavate tuđa prava. To je jedna od glavnih tema kampa i nešto što mi pokušavamo da naučimo decu, a mislim ne samo decu, nego i u ovom delu poslovne psihologije, samo što je to onda primenjeno za neke malo druge. Malo pre si mi rekao za ovaj današnji trening što imate za roditelje. E, tako je. Iskoristit ću ovu priliku vezano za kamp da pozovem sve roditelje, znači bez obzira kog su deca uzrasta, da dođu danas na promotivno, znači besplatno predavanje kod nas u Centar za komunikaciju Branko, u Branka Bajića 38. Prijavu za ovaj seminar ili ako imate bilo kakve interesovanja vezano za ovaj kamp, možete pozvati telefonom na 6493810 ili pogledati naš sajt, znači www.bianco.co.rs. A u, znači današnje predavanje u 6 sati, ono je vezano za ulogu pohvale i kritike, odnosno efikasnu upotrebu pohvale i kritike u vaspitanju dece. Naša ideja je da promovišemo ovaj kamp i da besplatno damo roditeljima alat koji mogu da podstaknu decu da dođu ka svim ovim stvarima. Jako važnu stvar sam zaboravio da naglasim, vezano za ceo kamp je odobren i podržan od strane Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje autonomne pokrajine Vojvodine, što vlade, što znači da negde imamo podršku na nekom višem nivou. Pozdrav tako za da, njih. Kamp je namenjen deci u srednjoj adolescenciji, što znači 7. razred, 8. razred, 1. 2. srednje, taj neki uzrast, svi koji su zainteresovani, neka se danas jave, neka se više raspitaju. Eto. Ajde, reci mi, zadnje pitanje da te pitam, šta nedostaje našem lepom Novom Sadu po tebi, kao psiholog? Šta nedostaje našem lepom Novom Sadu? Svašta. Aj, nemoj tako. Kaži. Našem lepom Novom Sadu nedostaje možda više kulturnih dešavanja i kulturnih institucija koje bi širile ovako neke vrednosti. Znači, nedostaje intelektualne elite. Nedostaje ekonomsko, materijalno, finansijsko opipljive podrške od strane fondova, vlasti i nekih drugih, da kažem, izvora prihoda da se tako nešto podstakne i podrži. Dobro, to je već sad politika, ali mislim da, da je ovo prvi odgovor tvoj. Nedostaje malo više intelektualne elite da bi malo, je li tako, ovaj, širila umetnost, kulturu. Ono što je nespojivo je za nas dvojice, recimo ti si bokser, a si psiholog, a ja sam ovaj bokser i kad kažu da se bavim muzikom, znaš, niko ljudi... A slušamo našo, istu muziku. Slušamo istu muziku, rock'n'roll, Deep Purple, ACDC, okay. Led Zeppelin. Imamo zajedničkog najboljeg druga, Pera Živkovića, koji je bio... I znaš, Mišel, bio je, pričali smo dosta o rock'n'roll i muzici. Ovaj, savjet klincima je da sve što hoće i sve što pomisle da rade i da će uspjeti u tome samo ko žele. Znači, ako ja sam želeo da pevam kao Brian Johnson, i jednostavno verbo sam, zvučao sam 5 godina katastrofalno, ljudi su me terali iz kuće, mama i tata, znaš, ono, ali na kraju sam stvarno naštimo glas da mogu da pevam. Znaš, čuo si sam i jednostavno sve čovjek što hoće životu može da uradi i to je neki moj savjet da budete uporni, jednostavno da ako želite da postanete poznati bokser, ako želite da postanete psiholog, ako želite da postanete advokat, pravnik, samo budite uporni, na kraju će se to isplatiti. Jako je važno, slažem se s tom, da veruješ u to što hoćeš, da budeš uporan, dodao bi samo veliki problem i često ljudi, jako je važno da postaviš cilj i da znaš šta hoćeš. Jeste. Da jasno znaš šta hoćeš. Od toga namjerno ubacio sam ovo pitanje, šta sebi kažeš kad si knockdowni, ali knockdowni su jednostavno sastavni deo života, znači periodi kada padaš, periodi kada kažu, se nakoledemo. Kažu, puls, znaš kako izgleda. Da, tako život treba. Znači imaju uspone i padove, ali to znači da si živ. Jeste, upravo to. Tako i kad meni kažu kako sad na odmoru si, na pauzi si kao ne treniraš, kako si vam forme, kažem ljudi, kondicija je upravo to i forma, znači u kao puska, znači morate biti u vrhu, u top, pa onda morate odmoriti da bi se organizirao, jednostavno regenerisao, i tako da, se napreduje. Upravo to, pa onda ponovo, ako no, kondicija non stop ide uzlazno po tanima, šta dešava, pukne organizam jednostavno, tako je. Dešavaju se povrede i tako dalje, tako dalje. Tako da, zato sam, kažem, ubacio pitanje knockdownu, da jednostavno
omladina shvati da je, i ja sam imao teški trenutak u životu, i ti si imao teški trenutak u životu, svi su imali teški trenutak u životu. I svi će ih imati jer je svi to život. Svi imat ćemo ih jednostavno, znaš, to je normalno, da. Samo treba biti optimista. Ja mislim da optimizam jako je, ja bih to nazvao filozofijom, majke mi, biti optimista i imati lijep pogled na život. I ovaj, kad si u tom lockdownu, samo budi optimista i guraj dalje, kaže sebi bit će se u redu, bit ću najbolji, kao što je Muhammed Ali govorio, kako ti kažeš? Ne, optimizam je jako važan, upravo zato što kad si dete nekako imaš utisak da ti sve pripada, da je sve lepo, da sve neko odrađuje umjesto tebe, da. Najveći problemi su ti vezani za taj uzrast, vezani za školu i ne znam šta. I on samo ti jedan pusti na ulicu. Da, i onda ne znaš šta sad. Da. E, tu je jako važno upravo prihvatiti realnost i to da je život borba, da je život ring i da kad padneš, da. Ustaneš koliko god možeš puta. Sad da, malo evo ruke. Okay. Brate, hvala ti što si bio moj gost. Ovaj, izuzetno si dao na onako značaj ovoj emisiji. I drago mi je što sam bio gost i što možemo sličnim razmišljenjima, sličnim vrednostima da pričamo, da. Da pričamo i postičemo bar malo koliko možemo omladinu ka pravom putu. Hvala ti puno, kad budem još neke teme za razgovor i za razmišljanje, ovaj, zvaći te ponovno, naravno, da budeš ponovno, da razmotrimo to neke sa te pedagoške i psihološke strane te teme. Ovaj, hvala ti još jednom. Moje ime je Nenad Pagonis, vidimo se sljedeće četvrtka sa isto zanimljivim gostima. Mimi i Pavla će najaviti humanitarnu akciju koju imamo, da delimo besplatne naočare sa dioptrijom na kogoda se javi na broj radija i na. Hvala vam puno, vidimo sljedeće četvrtak, prijatno.